reč je o već poznatom prevarantu koji zove statiste za snimanje videa ili filmova ili nekih serijala. Znači, zove statiste kao da snimaju, da budu glumci, a onda im traži novac da mu uplate na njegov račun i u Mozart kladionicu. Znači, katastrofa. Ovo je već poznato, znači ja sam ovaj video već objavljivo, znači pobednik audicije Miroslav Đorđević, pobednik Pink audicije mojih 5 minuta, javna ličnost vara ljude. Međutim, ja ne mogu da vam opišem koliko vas mi je poslalo poruke, ali ja ne mogu svaku da snimim, znači ne mogu svaki video da snimim i da o tome pričam i da to objavim. Znači, kada bih morao svaku ovde poruku da pročitam i da snimim, znači ja ne bih imao vremena da idem u WC, znači bukvalno. Ali evo, pročitat ću način na koji je prevaren ovaj prijatelji od ovog dečka, na koji su prevareni i kako on postupa sa njima. Evo, sad slušajte. Profanić, samo da ti javnem za Miroslava Đorđevića. Prevaranta, videh u klipu istu priču je gurao u Gornjem Milanovcu. Prošle godine u decembru. Ohladio je drugara za par hiljada, mene nije stigao jer sam ga izvalio kada mi je drugar rekao da mu je uplaćivao pare na Mozart. Istog trenutka sam alarmirao sve ostale ljude jer koji ozbiljan lik traži pare za kladionicu od statista koje zove za snimanje. Uspio je da zezne samo jednog od nas 10 koji smo navodno bili pozvani da statiramo. Još jednom od nas je tražio pare, ali nije dobio. Ostalima nije ni stigao jer je bio izvaljen. Ostala je priča praktično na statiranju. Konkretno kod mene na Viberu ima drugar sigurno i screenshotove gde mu traži pare, čisto da znaš da je zaista prevarant i zaista je on, po glasu se prepozna na prvu, jer smo imali i pozive najnormalnije. Eto. Molim te, javi našem Nidžo da dođe sutra u park u 21 na cugu. Hoću nije frka. Ne znam gde udaram od obaveza. Poz, hvala. Drug, sve se pomera za par dana, morao sam za gačko da spasim celu priču. Javi kolegama fotografu, javit ću se. Ovo je kraj naše konverzacija, iznad je priča o statiranju. Tražio mi je sliku fazon brojave, odela za kostim, dogovarali termine i sređivao mu još ljudi za statiranje. Inače, ista šema. Mi smo pozvani na statiranje od strane lokalnog fotografa koji je uvek prvi u lancu prevarenih u jednom gradu. Eventualno, mogu da ti nabavim screenshotove gde traži pare od drugara i gde mu ovaj potvrđuje da je uplatio, verujem da ih čuva još. Inače, malo pre sam našao i klip koji je objavio neki lik na YouTube-u koji je takođe prevaren od strane njega i to izgleda u septembru ove godine. Izbacio lik screenshotove i uplatnice, klip se zove Miroslav Đorđević, stand-up komičar prevarant. Ajde da vidimo gde je taj klip na YouTube-u, evo sad ćemo odmah na licu mesta. Aha, stand-up komičar prevarant. Kao što vidite, evo. Ali pustio, vrate, muziku. Jao, dobro. Izgleda da je ogroman broj ljudi prevaren i da to radi već duži period. Lik je za ozbiljan zatvor, zato bih voleo da ti ta priča stigne do što većih broja ljudi. Dobro, eto, rekao sam katastrofa, pročitat ću ovo samo da mi ne pobegne poruka. I dobro, uhvatio sam je, nije mi pobegla. Inače, kad mi puno ljudi pošalju poruke i onda ode, brate, i ja je i zaboravim. Eto, drugari, to bi bilo to. Da se razumemo da je taj momak zaista prevarant i da bi trebalo da se stane na put, da to više ne čini. Hvala što pratite Profu, da ste živi i zdravi. Vidimo se u nekog od narednih klipova. Ne zaboravite da u gornjem desnom uglu pogledate neko od mojih skrivenih kamera koje sam snimao u taksiju. A možete pogledati i Pravoslavlje sa Profom, gde snimam klipove što se tiče pravoslavlja, i Psihologiju sa Profom, gde sam snimao ono o poukama i o knjigama koje sam nekada pročitao. A to je bilo na stotine knjiga. I pogledajte dole u deskripciji, ima jedna Instagram stranica koja se zove Plan ishrane Srbija i oni su nutricionisti i mogu vam napisati baš ozbiljan plan ishrane za mesec dana unapred. I taj plan ishrane košta, ali je trenutno jeftin. Eto, to je to. Hvala što pratite Profu
Da ste živi i zdravi i vidimo se u nekom narednih klipova. Još jedna stvar za taj plan ishrane. Znači, zavisno od toga šta vama treba, šta vi hoćete da postignete i koji zdravstveni problem imate, znači sve to ulazi u obzir. Hvala puno što pratite Profu, vidimo se u narednom klipu, ćao, koliko puta ću već ovo da kažem, samo nešto brbljam. Vidimo se, drugari, pozdrav. Boom.